E dobro, to su bile aktualne vesti, take kakve su, drugog ovog meseca, već kako to ide. Ali sad nastavljamo. Doktore, krenuli smo jednu divnu priču o nogama. Da. Ne, doktor kaže guzi. Ja mislim, ne vidim zašto bi to bilo vulgarno. Pa, Bože moj, doktore, Vanja, mi smo ovdje čuli. To je deo tela, jel tako, kao i svaki svedočenje. To nije, ne spada u tu kategoriju, to kada je medicina u pitanju. A nešto šta mislite, kako bi on ovako narodni pomenuo svoj organ? Kao ginekolog. Pa neće da... Pa neće, moramo... Ima načina, ima. Ima, ali nećemo. Doktore, Dragučeta smo pomenuli, doktora... Lepota. Lepota. Šta sve današnja medicina može da obeća našim damama? A mi ćemo poslije da obećamo nešto još što je možda strašno važno, ali nešto kasnije. Znači tu neku prevenciju. Da bi žena pre svega bila lepa, mora da bude zdrava. Naravno. To je onaj uslov o kome ćemo pričati. Ali sada se posjetimo o ovome. I zadovoljno. Tako je. Gde smo tu u tom smislu kada je svetska medicina? Jel postoji šansa za taj medicinski turizam u tom smislu? Pa postoji šansa, ali opet to ne zavisi ni od doktora Vanje, ni od mene, nego zavisi dobrim delom od države. To je potpuno neuređeno područje. Ne znam kojim putem, ali ove zde nacionalne televizije su tražili mene nešto da pričam za njihovu neku emisiju o tome i baš smo elaborirali o tome i mogu u par rečenica da kažem šta je zaključak. Iza svega stoji država. Danas je jedno mešetarenje u tom zdravstvenom turizmu. Ko se kako snađe, ko koga ima, u prevodu gde sam tu ja, svi ti posrednici gde sam tu ja. A zašto bi to tako bilo? Država mora da napravi neki korak. Ja se nadam u 2017. da će taj korak konačno doći. Kao što ja volim što doktor Vanja ima puno posla, porađa tamo žene, leči. Volim i ja da imam puno posla sada kao penzioner, privatnik, to nešto vi znate dobro, ali bih volao da te moje usluge se ne plaćaju, nego da čovjek koji dođe da ima neko osiguranje koje znači toliko i toliko, a ti samo malo dodaj zato što hoćeš da se lečiš privat. Tu je problem i oko zdravstvenog turizma. Ako država napravi neki korak ka tome da postoji neka odgovarajuća zdravstvena osiguranja, da ne kažem izjednačavanje jednog i drugog sistema, eto vam strana osiguravajuća društva koja će regularno dovoditi pacijente. Zašto bi se mi snalazili? Ja ne želim da razgovaram s nekim gde sam tu ja, koliko je moje, ako dovedem nekoga. To je kraj priče. Tu nema medicine ako medicina je obojena tim notama. Prema tome, ako je nešto lepo u 2017. za medicinu, da se napravi taj korak, a to država mora napraviti korak da izjednači privatno i državno zdravstvo, i sva ova priča će, što smo pričali godinama, postati mnogo smislenija. Sasvim svejedno će biti gde će dama doći da reši problem svojih proširenih vena, naravno, mislim i u muškarcima isto, rešiti problem hemoroida, preponske kile, bolesti dojke. To su toliko, otići kod ginekologa, rešiti, pa bilo šta, zašto je bolnica specijalizovana, ugraditi kuk veštački u privatnoj klinici, doplatit će 50% vrednosti i to je to. Ali, dok je jedan pregled specijalista, možda su to i teške teme za današnji dan, pregled specijalista je 300 dinara, zvanično se knjiži kao 300 dinara, pa nema tu napretka. Mi lažemo jedan drugoga i tu nema napretka. Možemo kao politički analitičari da pričamo da će biti bolje, da ćemo ostaviti napredak, ali realno nema napretka. A cilj svih nas je da taj napredak primenimo na zdravlje čitave populacije, da svi bolje živimo, da se ta žena lepše osjeća kad dođe kod ginekologa u nekoj diskretnoj, lepo uređenoj ordinaciji. Kod mene, kad hoće da pregleda vene, da se ne skida na hodniku, da je nije hladno, da nije prljavo, da možete da joj kažete došli ste, sve ćemo završiti ovde, odavde ćete izaći zdrava, a ne sve što treba i tako dalje i tako dalje. Prema tome, srpska medicina mislim da ima jako veliki potencijal. Estetska medicina možda je medicina gde ima najviše novca, gde se najviše vrte pare i uopšte generalno svaki posao sa ženama, to je dominantan posao sa ženama, je najbolji posao. Svaki posao sa ženama garantuje dobar biznis. Da li je to kozmetika, pa da li je kafana, da li su ne znam ja šta, uvek je to dobro. Ali sve druge grane medicine mogu da daju svoj veliki doprinos ovoj 2017. 18. ako država napravi jedan mali korak. Biće tu i lepote i zdravlja i svega.
Pitali ste me gde je srpska medicina. Odgovorno tvrdim da srpska medicina ima potencijala, a evo i kolega je tu koji radi u velikoj klinici, trenutno ja sam radio u velikoj opštoj, da, u Vojno-medicinskoj akademiji, potencijali postoje. Niko to ne koristi. Niko ne koristi te potencijale. Naprotiv, verujte, imam utisak sad kako gledam šta se dešavalo prethodnih meseci sa mojom bolnicom iz koje sam otišao kao penzioner. Ne piše se dobro, ne misli se dobro, to može da se uruši. I svaka državna institucija, čini mi se u medicini, mora da se oraspoloži malo kroz neki novi sistem, neko novo davanje i svima će biti bolje. Narodni front, Višegradsko, to su institucije gde se rađaju životi. Tako je. Pa to mora da bude u blagostanju, da su svi u blagostanju. Ne, mislimo da jesmo. Nismo. Ne lažemo se, medicina na niskim granama. 2017. mora da bude novi početak. Mora, može li? Zavisi od države. A mislim da može. Samo treba... Imamo li tu nekih potencijala ekonomskih u tom smislu? Mislim da neko treba da napravi prvi korak, a prvi korak je institucije države. Da kažu, dosta više laži, malo smo se ubuđali, ajmo da idemo da drugačije. Apsolutno se slažem sa svim ovim što je gospodin Drašković rekao. Najvažnije pitanje ove države je zdravlje nacije. Ovo o čemu pričamo. Sve su ovo lepe priče. Bitno je da na ovim procesima konačno bude jedan duži period mira da bi stali na noge u smislu da nam bolnici izgledaju kao bolnice. Evo, složite se svi kako nam banke izgledaju. Ja to stalno potencijira. Banke izgledaju kako bi inače trebalo da izgledaju bolnice. Znači, smešno je da mi u nekom 21. veku sa vrhunskim lekarima, sa vrhunskim medicinskim osobom. Ja sam duboko mišljenja da 99% lekara i uopšte zdravstvenih radnika odgovorni fino vrši svoj posao. Uslovi su užasni i ne može se dozvoliti da neke klinike, recimo u centru Beograda, nisu renovirane, vi to znate mnogo bolje, po 40 godina. Znači, ulaganje u zdravstvo je najvažnija stvar koja je trenutno goruća u ovoj zemlji. Jer, složite se, prvo nema privatnih i državnih lekara, ima dobrih i loših lekara. Imate mogućnost da u velikim ustanovama mi kuburimo sa opremom, pa zamislite onda šta se dešava u manjim zdravstvenim centrima po Srbiji. To je prosto nedopustivo da u 21. veku i mislim da po tom pitanju treba nešto vrlo urgentno da se uradi, jer uz sportiste, ja mislim da naši lekari su vrlo uspešni, vrlo cenjeni, vrlo savesni lekari, to trebamo da apostrofiramo, jer, znate, da ne pričamo sad o tome da u 21. veku mi možemo svaku složenu hirušku intervenciju da odradimo u ovoj zemlji, a još uvek se šalju neki ljudi u inostranstvo. Znači, i to je nedopustivo. Dajte da sve uslove napravimo takvim da svima nama bude bolje. Ja mislim da je i premijer primetio i baš u ove godini sam ga nekoliko puta čula. Ja kad dođem iz Moskve pa malo pratim što se ovde dešava, da su nam bolnice u katastrofalnom stanju, da se sam ponudio da će i škole i toalete da sređuje i ostalo. Ja imam neku nadu da će u 2017. kad se mi malo oslobodimo od ovog pritiska MMF-a, da ćemo možda biti slobodniji da sami ulažemo tamo gde nam je prioritet. A evo, analitičar će to možda bolje reći od mene. Ja kao ovako osoba koja sam van politike, više sam i u biznisu, u estradi i šta je znam, ali to mi je neko mišljenje da su im za vratom i da jednostavno ne mogu da odlučuju baš gde bi trebalo da daju, nego da im oni malte ne sugeriraju gde bi trebalo novac da usmera. A mislim da bi 2017. ćemo se osloboditi tog pritiska ili kako? Nećemo brzo osloboditi pritiska MMF-a, ali da će taj pritisak ipak bivati malo manji. Ono što stvarno nama treba, nezavisno od MMF-a, to je da konačno krenemo u neka naša kreativna rešenja. To nije stvar samo do vlasti, to je do svih nas. Narod koji pomalo je sklon demagogiji. Znate, ja uvek kažem, nije problem što u Singapuru političari i ljudi koji su na čelu javnih preduzeća, klinika, imaju plate i po 50-60 hiljada
dolara. Problem je ako loše rade. Kod nas se često kaže nek su plate svima jednake ili niske, a ne gleda se rezultat. Mislim da treba i u zdravstvu i u drugim oblastima tražiti rešenja koja će omogućiti da se sistem koriguje. A to podrazumava i hrabrost političku. Se kaže građanima, ne možemo stalno robujemo nekim modelima iz vremena socijalizma, već moramo da podvučemo crtu i da probamo da tražimo neke nove mehanizme. Mislim da ćemo morati ka tome da idemo, ali ipak možda 2018. ipak ove godine imamo izbore. Znači, nek krenemo ka tome. Ja lično mislim da i kad se radi o zdravstvu mora se tražiti neki model integrisanja državnog sistema i privatnog, jer to je u krajnjoj liniji i korektiv radu tom javnom delu zdravstvenog sistema. Ne može se tu održavati dva paralelna sveta. Naprosto neki model se mora tražiti, ali kada krenemo tim putem, naći se i novac. Samo je važno da krenemo, da jednom imamo hrabrost da odbacimo neke modele nasleđene iz socijalizma i samoupravljanja. I da stimulišemo rad, a ne nerad, i da ne bude više ona uravnilovka. Znamo na što mislim. A inače, ovo kad su Amerikanci sada izabrali Donalda Trumpa, meni se ovako pojavila jedna radosna mis, odnosno potvrdila sam ono što sam uvek mislila, da bi trebalo na čelo države dovoditi uspešne i bogate ljude. Poput Trumpa. Tako je. Pa dobro, imamo i mi, što da ne. Zašto se mi uvek bojimo uspešnih, zašto se mi uvek bojimo bogatih? Pa kako mi mislimo da postanemo bogato društvo i bogatije, ako nam je to stalno problem? I to je ono što vi malo s početka smo rekli o zvocelima. Čim nešto bolje, čim se osvesti grad, neko je protiv. Čim neko više radi, treba ga... Ja znam kad sam anemonu sređivala i ono oko anemone, ono rastinje zelenilo i to, svi su skočili protiv mene, dok je bilo maltene zmijarnik, niko se nije potrudio da kaže daj ljudi sredite ovo. Tako da rešiti problem. Ilustrujem ovu priču na možda adekvatan način. Mi smo tokom 2016. godine pratili izgradnju najveće gradilište u Evropi, u ovom trenutku jeste izgradnja naših koridora kroz Srbiju, i onaj pravac ka Crnoj Gori i oba pravca dole na jug prema Makedoniji, odnosno Bugarskoj. Dakle, bili smo često dole, moram da se pohvalim, nije mi bilo teško da posle ovakvih emisija odem dole i zabeležim sve to i da se lično uverim kako se radi, kako se gradi, kojim tempom, sa koliko entuzijazma, a onda se uvek podogode i ovi dežurna gunđela. Ja ne znam ko to naručuje, možda će nam, možda Dražan to malo pojasniti, u čiji benefit je to da se koči ova Srbija i da se to stalo nešto zvoca, naravno, kada je to u pitanju. Predlažem da ostane otvoreni mikrofoni, ali slika da se premesti na koridore, dan pre otvaranja Ljig Preljina, prošli smo tom trasom, nijedan jedini automobil osim našeg nije bio i hvala koridorima što su nam to omogućili. Dakle, to je broj 6 za našu režiju. Moram to da kažem, mi smo pratili godinu dana to i sada smo tu u ovoj godini pred otvaranjem oba pravca, i ka Makedoniji bit će gotovo i ka Bugarskoj bit će gotovo, i onda ćemo moći da se vozimo kao ljudi, kao sav civilizovan svet u Evropi, mislim tu na Nemačku, na Italiju, na Britaniju, na koga hoćete. E, tu smo mi sada. Molim broj 6 i molim za komentar. Dakle, vidite, ljudi moji, često smo čuli ono ravno kao gledalo, čak su se potrudili radnici da naprave ove žardinjere betonske, to nije bilo u projektu, i da posade cveće. E pa vidite, ovo su ti tuneli, svaki taj tunel je pravljen kroz teren vrlo nepristupačan. Tu su se događale i podvodne reke iz ranijeg perioda, loši projekti, i to je bilo reči. Ja sam malo pričam, ali gospodine Anđelkoviću, kad gledate ovo, molim vas pojasnite nam da li se mi na ovaj način bližimo tom nekom evropskom standardu u ovom smislu putne, recimo, infrastrukture. Svakako se približavamo, ali manje je to važno. Važno je da se konačno to pretoči u ekonomski rast. Znate, istraživanja pokazuju da su autoputevi i generalno infrastruktura putna magnet koji privlači investicije. Tamo gde se nalazi infrastruktura, tu dolazi biznis. Tako da mislim da je ovo prvi korak da u narednoj fazi ljudi osete neku korist. Jer lepo je gledati autoputeve, ali loše pogledati svoj prazan novčanik. Mislim da građani treba da shvate da ovi autoputevi simbolišu i neki
puniji novčanik u budućnosti. Mislim da će stvari ići ka tome. Zapadna Srbija je ogroman resurs naš, a na neki način je bila dugo zapostavljena. Sa ovim autoputem mislim da ćemo i turizam moći mnogo uspešnije da razvijamo, da će neke... Biće će puniji novčanici. Naravno, evo, da. Već se priča o aerodromu kod Užica, koji realno može u narednoj fazi da postane stecište low cost kompanija, da postane regionalni centar i tog dela Srbije, ali i istočnog dela Bosne i Hercegovine, Crne Gore. Znači, autoputevi su ulaganje uvek u budućnost. Jeste, ali mediji nisu te o to pratili. Evo mene, tu je nešto pričam. Mini bitno, vidi se da je Ljig 42 km. Mediji nisu pratili. Molim? Ne, medijima kao smete što se to tako lepo... Ne znam kome smeta kada su mediji u pitanju. Nalazili su ono malo prašine, se diglo, pa jedna žena kuka, pa oni to puste, određenim medijima, koji imaju nacionalnu frekvencu. Pa s druge strane, pojavila se, zamislite, voda 2-3 km od puta u nekoliko kuća, odmah reportaža o tome, a niko da pokaže ovako, ja se izvinjam što se malo uzbudio. Ja sam patriota, pa se patriotski sam se uzbudio. Ljudi moji, ajmo prva stvar, Dražo, a to je da će odmah proraditi te naplatne rampe i krenut će da se vraćaju te krediti iz realno prihoda. Ma, pored toga, postoji još nešto bitnije. Ajde, koliko je ljudi poginulo kod nas na Ibarskoj magistrali. Pa to je rat. Više je tu stradalo ljudi za 10 godina nego u svim balkanskim ratovima. Znači, u ovim 90. godina ratovima. Mislim da prva stvar je to, bezbednost naših građana. Drugo, ekonomski efekat koji iz toga svega proizilazi. I treća stvar, Srbija sa infrastrukturom ove vrste dobija drugačije mesto na geopolitičkoj ekonomskoj mapi Evrope. Ozbiljni investitori u svetu prvo gledaju koliko imate po kvadratnom kilometru teritorija autoputeva, koliko imate. Naravno, gledajte, to je jedan od faktora kad dolazi biznis. Mi automatski skačemo na toj skali privlačnosti za biznis i naravno, ono što ste i vi malo pregovorili, tu je i sadržava na potesu da se nešto uradimo u tome da naš sistem postane efikasniji, od raznih dozvola do suzbijanja svega onoga što sputava biznis, ali sve to zajedno učinit će da Srbija u narednim godinama postane zanimljivija destinacija za biznis. Da se vratimo mi... Moram nešto samo da ti kažem. Da sam ja dete jednog graditelja. Ja sam rođena na izgradnji puta Bratstvo jedinstvo u Paraćinu. Je tako? Iako nikoga tamo ne... Moj otac je bio tada upravnik na izgradnji, inače je bio i direktor posle Žegrapa. Gradio je ovu državu, znači i mostove, i tunele, i puteve. I verujte da sam presrećna kad vidim da se to ponovo dešava, jer odavno nismo ovakve projekte videli, jeli? Dakle, kažu često, to toliko fascinantno izgleda, pogotovo ovaj pravac dole prema Crnoj Gori. Dakle, to je čas tunel, čas jedan. E pa onaj, ako znaš, onaj tunel Lokve tunel, to je moj otac gradio. Kad je bio jako mlad, ja i Zoran smo tada išli da ga obilazimo. Težak je to život bio tih graditelja po tim terenima. Ali odajemo priznanje. Ali je sreća što je gradio državu. Svima koji su i na plus 50 i na minus 30 bili ovde na terenu i gradili i radili ovo. I zarad svih njih nema smisla da se ovo na bilo koji način omalovažava. Doktore? Pa slično to kao i u operacijalnoj sali. Upravo sam teo da povežemo. A opet sad da se povežemo na sve. Ako država uloži novac u autopute, pa vozite se Severnom Italijom od Venecije ka Milanu, pa sve fabrike su pored autoputa. Pa nije to slučajno. Pa nije. Nije to slučajno. Autoput će privući nekog da gradi. Ne znam šta, kakve su to fabrike. Ali isto je to u medicini. Ajmo da uložimo novac, da se poprave državne bolnice, da doktori budu zadovoljni, da imaju sve što treba. Pritom, uvek apelujem na to da ne može jedna medicinska sestra u 2017. da radi za 250-300 evra. To je doktor Milošić ovde često pričao. Ne može, ne drži vodu. Na Vojnomedicinskoj akademiji na hirurgiji sestra koja ima 30 godina staža da primi 32-3 hiljade. Tu mora neki zamajac da se pokrene. Ono što je bitno, da sve to bude bolje, efikasnije, svi zadovoljni pacijenti i lekari i medicinske sestre, ali ono što je isto bitno, da se smanji broj onih lekara koji odlaze u inostranstvo. Neverovatno, vi kad pogledate nešto, prosto ne možete da verujete, se radi o stotinama lekara, specijalista koji na godišnjem nivou odlaze. Pa, da nisu kvalitetni, niko ih ne bi primio u zapadnoj Evropi. Niko. Još jedan dokaz da mi ono što imamo propušteno, koliko košta jedan hirurg da se iškoluje. I onda ga damo. I on ode za...
za neku, ne kažem smešno, veliki su to novci u pitanju, ali tamo nema baka servisa, nema nada koja će čuvati, to se sve plaća. Meni jedan pacijent kaže 2000 švajcaraca je vrtić u Švajcarskoj za dete. Ako imaš dvoje, to je puta dva. Se kaže, ne isplati da žena radi ako imate više dece. Znači, samo malo danas treba popraviti i sve će, točak će početi da se vraća u naše dvorište. Ukrenemo više. Jesno. Eto, to sa vrtićima smo dobili, jer je subvencija od države. Što se tiče ovih radova velikih, posebno autoputa, Beograda na vodi, ja stalo imam u glavi ono da kad čovjek nešto neće da uradi, on nađe hiljadu načina i razloga da nešto ne uradi. Kad hoće, on to uradi. Prosto je to tako. Svi smo nekako bili možda i sumnjičavi prema tom Beogradu na vodi, ali ja ovako iskreno kažem, samo da su račistili onaj plato. Pa su mnogo uradili. Da su samo one silne šine, vagone, barže i sve ono ružno što je bilo su očistili. I da su samo zelenilo posadili, bilo bi dovoljno. A to su već uradili. A što se tiče ovog, što kaže dr. Drašković, užasno mi je nekako nejasno da mi za neke operacije i neke velike hiruške intervencije u Srbiji skupljamo čak i pomoć, pa se razne akcije vode, organizuju se koncerti, prave teleton akcije. Znate, i niko se ne pita kako ta jedna hiruška intervencija u Nemačkoj ili bilo gde košta 150.000 eura, a tu istu intervenciju mi možemo prvo da dobijemo u Srbiji. Za 150.000 eura vi možete da opremite, dr. Rakić zna, sasvim solidno jednu operacijnu salu. E, tu su ti pomaci koji su bitni, jer, da vam kažem nešto, kada mi još ovi, što ja kažem, možda stari odemo u penziju, ja se plašim za zdravlje ove nacije, prosto ne znam, a mladi idu, ovi koji su školovani, koji su sposobni, sigurno sam da ih ne bi niko primio, da ne znaju i da nisu kvalitetni, mi ćemo doći prosto ljudi u problem. Ja mislim da će od najobičnije upale slepog creva ili krajnika biti ugroženo stanovništvo. Tako da tu isto moraju vrlo kvalitetni pomaci da se urade, da se po pitanju ulaganja u budućnost, da se školovanja, zdravstva. Znate, ja neću da verujem da osnovna škola mora da bude bazična. Znate, sve se dobije iz porodice i iz škole. Znate, mi smo tu verovatno kroz ove nesrećne 80. i 90. godine izgubili kontakt sa realnošću. Mi sad imamo jednu generaciju koja bukvalno ni na nebu, ni na zemlji. To mora da se tu vrlo konkretno da država odradi, jer ulaganje, jedino ulaganje u školstvo i ulaganje u mlade ljude. I to će nam se vratiti 100 puta. Ali kažem nešto, i ovo za autoput je vrlo lepa stvar iz jednog čak i prostog pragmatičnog razloga. Pa ti mladi ljudi koji gravituju tim autoputima će verovatno ostati u tim nekim sredinama, jer će i komunikacije sa Beogradom. Mislim, ti veliki, znate, ne možemo i ne moramo svi da živimo u Beogradu. Pa onda ne moramo. Znate, onda će čovjek koji živi u Čačku za manje od 45 minuta živjeti tamo vrlo kvalitetno. Znate, kao u svetu, kvalitetnije živiš na periferiji nekog velikog grada nego u samom gradu. Bićemo skoro kao iz Višnjičke banje ili se vidi kod se da dođe do grada. Doktorski konzilijum mora da mi pomogne u ovom trenutku. Doktori, oba doktora. Ovdje ima više doktora u gostima. Vi ste svi domaćini, ja to moram da kažem. Dakle, ja moram da vas sada pitam, kada je muzika u pitanju, da li može da se kaže da postoji muzika u terapeutske svrhe? Kako da ne? Pa ja sam upravo zato ovde da... Čekajte, dajte da ja kažem. Ajde, da pomognem doktorima. Ne, pa meni. Dakle, doktori imaju to jedinstveno mišljenje. Ovo se pitam, bez šale. Dakle, postoji čak neki pravci koji se zove muzička terapija u medicini. Neki kardiohiruzi su već probali tu metodu. Mnoge operacije, čak se i porođe i neke odvije. Tako, jesi dobro čuo? Pa isto, u zdravom telu zdrav duh. U zdravom duhu koji je srećan i zadovoljan je vjerojatno i zdravo telo. Tako da sigurno ima toga. Doktore, ima nešto, ima čak operacije koje se izvode u nekoj lokalnoj anesteziji, u nekoj analgosedaciji. Znate kako pacijent ima prija pesma, bilo kako, da li peva doktor, pa kad pacijent se peva, ti ga operište, to je najveće. Bilo kako već, doktorka Nada Pašanović Zeković, doktorka za muzičku terapiju, će sada da napomne, se razgalimo i samo da nas dvoje još, nemojte li da gledate sada, čekajte se da govorim. Kažete, gde si dušo, gde si rano? Evo ćemo to. Pa da. Gde si dušo, gde si rano? Draga režio, to je broj 14. Thank you.
Na svetu. Mama ima najdivniji osmeh. Mama te voli. Mama te štiti od svega. Moja mama je bila najbolja od svih mama, a sada je više nema. U Srbiji svakog dana od raka grlića materice umre najmanje jedna, a obole četiri žene. Promenimo zajedno ovu statistiku. Rak grlića materice može da se spreči. Budi odgovorna. Pa, žalosno je da ovaj podatak, čak mislim da je još i gori, da dnevno gubimo 2 do 3 žene i da na kraju godine se suočimo sa jednim poražavajućim podatkom da grad veličine neke Jagodine ili Ćuprije bukvalno ode zahvaljujući, u stvari nemaru, pre svega žena. A mislim da tu vi mediji možete i morate da odigrate jednu veliku ulogu, jer džabe i apeli i stalni skrininzi i pozivanje na te preventivne preglede, ako vi kao mediji ne afirmišete da je odlazak od lekara stvar jedne opšte kulture kao što je odlazak u nekom razvijenom svetu.
Sve su to izlečive bolesti, karcinom grlića, ako se otkrije u nekoj ranoj fazi, 100% izlečiv. I mnoge žene, kao sa početka emisije, rekao sam, se nekako uljuljkuju u tome da to neće njih da zadesi, neće njih to da baš pogodi. I onda puno ovako male dece ostane bez svojih najdražih. Mislim da je to jedan podatak koji treba sve nas podjednako, da i one koji radimo u zdravstvu, a i one druge koji kreiraju tu zdravstvenu politiku da nešto promenimo, jer to je nedopustivo stanje. Jeste, imali smo tu taj zadatak, ja mislim da smo ga zdušno radili tokom svih ovih dovodili godina žene u studiju. Čak smo dovodili, što je, ja mislim, jako dobra stvar, prvo da se zahvalimo tim ženama koje su smogle i snage i hrabrosti, a te da dođu u studiju da progovore o nečemu što je i intimno, em je jako teško i to ih ponovo vraća, evocira na neka teška vremena. Imali smo, moramo se setiti, one divne gospođe Nađe Rodić, koja je uspešno prebrodila celu tu krizu vezano za karcinom dojke, jer to su strašne traume kako za pacijente, tako i za njihove porodice. Plašim se da moramo, kažem, nešto vrlo veliko i krupno da promenimo u tom sistemu lečenja, jer, pazite, mi pričamo ovde o stvarima kakvi su tuneli, koridori Beograda vodi, a mi gubimo ljude zbog nečega što inače ne bi smelo da se desi. Tako da, ajte da se i u ovoj novoj godini nekako više posvetimo sebi samima, svojoj porodici, svom zdravlju, jer tako nekako mislim da najviše činimo pre svega sebi, ali kad su žene u pitanju, ne tako malo i vezano za svoju porodicu. Te drage majke naše su pre svega bitne sebe, ali su i bitne tim sitnim i nezaštićenim. Kažete, doktore? Ne možete preko noći ništa. Naravno, ako ne može preko noći ništa, da krenemo ono što možemo. Toj maloj glavici u osnovnoj školi, proceniti da li je to peti razred, na primjer, ja mislim da bi tu već trebalo, početi sa pričom. Nečuveno je da u srednjoj školi devojke i dečaci odgovarajućeg uzrasta se ne upoznaju na fin način. Pa neka bude i to čast relaksacije, neka se uvede. Ja mi to poistovetio da to bude obavezan čas zdravstvenog vaspitanja, kao što bi moralo i fizičko vaspitanje da bude obavezan čas, da se priča o tome. Neka glavica će primiti informacije, dovoljno je da primi. Onda se neće to dešavati. Mislim da odatle krenemo, a s jedne strane, s druge strane, naravno da svi mediji treba da rade. A neće? A neće zašto neće? Ne znam, zato što nije komercijalno, verovatno neće. Ne, ali vole, ne, vole oni da pričaju o smrti, da pričaju o podacima koje su pogubni. Često to srećemo, te malignitet kod dece, te, ne znam, dan ovoga, dan onoga, to se obeležava i onda se pričaju neki frapantni podaci. Ali niko neće da da neko rešenje, da dovede ljude koji mogu da možda nešto predlože, pa će taj ministar verovatno da čuje, pa će da se zove, kad se sazove prva neka sednica vlade, da iznese plan i da kaže ljudi, pa nekako to, tako nekako bi trebalo da krene. Ja bi, recimo, ovaj spot emitovao u svim udarnim terminima. Tako je, dnevnika. U sred dnevnika. U sred kao seča. Ima ono seča dnevnika. Pa bam. Malo ne opameti. I ne samo ovaj spot, ima puno tih spotova koji bi mogli... Ovo je baš drastičan i vrlo emotivan, ali istinit, nažalost. Ali dobro ste primetili, kao što je po pitanju odumiranje nacije, znači rešavanje gorućeg problema bele kuge i abortusa, nešto sa čim se retko ko hoće da uhvati u koštac rešavanje problema, jer to su problemi koji su nasleđeni, to nije problem od ni ove vlasti, ni ove generacije. Znate, mi živimo prosto u nekom periodu od 30, bar do 50 godina, kada je abortus bio skoro na neki način i favorizovan. To je žalosno da vi imate mogućnost da jednu složenu hirušku intervenciju, kao što je abortus, vi to znate, to je jedina hiruška stvar gde vi nešto što je zdravo otklanjate iz organizma, samo zato što, recimo, žena poželi da to uradi. I sad, pazite, paradoks je da su to problemi nasleđeni i da se ti problemi ne rešavaju preko noći. I da će posledice tako jedne loše politike vratno da nam dođu u glave za jedno 50 godina, kao što i rešavanje problema, ako krenemo sada, će tek da se vidi za 50 godina. Ali ajde da krenemo od toga, da abortus ne može da se izvede samo na osnovu želje
pacijenta. Jer pazite, kao što žena ima odgovornost prema svom zdravlju, ali ima prema tom još tek začetom detetu. Drugo, gde je tu društvo, gde je tu, ona se često osjeća odbačenom. Ona se tu i od porodice, a što je najgore i od društva. Drugo, ovo o čemu smo pričali, te sitne stvari koje su velike, da se doniraju i da se pomogne mladim bračnom paru da, znate, kupovina pampers pelena je još uvijek mislena imenica u Srbiji. Da ne pričamo ovo, vi ste divno spomenuli da to dete treba kasnije upisati u obdanište. Dakle. Ja sam svedok toga da kažu upisati u obdanište veliki, to je otprilike kao dobitak sedmice, odlazak u školu. Znate, to su sve fine stvari. Nadam se da će formiranje tog demografskog saveta verovatno pomoći da se neke stvari vrlo brzo rešavaju, inače nam se... Ja sam htjela samo nešto da se nadoveže. Ja mislim da je u samom nazivu problem. Ja ne znam zašto se išlo na to snishođivanje, pa se kaže abortus. To je čedomorstvo. Najozbiljnije vam ovo kažem, jer kad bi jedno mlado dete, recimo od 12 godina, ta devojčica koja te kreće u pubertet, čula da se radi o čedomorstvu, ona ne zna šta znači abortus. Ona misli, to je sad. Postoje divni filmovi i gledala sam jednu emisiju, mislim baš na našoj televiziji, gde su došle dve dame doktorke iz Moskve, jer tamo se stalo na put abortusima i natalitet je se jako uvećao. I to je Putin, prvo, dobro, država je, ali od glave sve ide, dala ozbiljno, stala iza toga i došlo se do dobrih rezultata. I imaju fenomenalan film o tome šta se radi kad se abortus radi i to sam baš gledala. Krik nerođenog deteta. I mislim da bi, da, vi ste naša televizija. Nismo puštali. Ali recimo to ne vidim na drugim televizijama. To je apropo ove vaše priče kako neki mediji bojkotuju prave teme, a samo se bave nekim novinarstvom koje nešto treba da nas... Ja bih hteo, ja se izvinjam Rado, samo da nam ne pomogne. Gospodine Anđelkoviću, imam neki utisak, možda se varam, a mislim da se ne varam, da je na globalnom nivou, da globalisti namjerno urušavaju porodicu kao onu osnovnu ćeliju svakog društva, a pogotovo mi se čini našeg. Što vi kažete? U potpuno ste u pravu i to urušavaju iz dva razloga. Prvi je da čovjek koji je atomizoman, koji je izvučen iz neke svoje socijalne sredine, je izgubio i kritičku sve, znate. On misli samo o sebi, a ne misli onda o društvenim procesima. Postaje u grčkom, starogrčkom smislu idiot, okrenut isključivo ka svom interesu. A drugo, još važnije je to što postaje neka vrsta potrošačke životinje. Kad pogledate istraživanja na zapadu među gej populacijom, potrošnja je drastično veća među ostatkom građanstva. Jer ljudi misle samo o sebi, ne misle šta će ostaviti deci, šta će učiniti za svoju decu. Time se apsolutno urušava sve ono što je ljudsko društvo od vajkada držalo. Ne želim nikoga da diskriminišem, ali društvo mora da vodi politiku posmatrajući sobstvenu celishodnost. Svako ima pravo da živi kako želi, ali društvo usmerava svoju politiku od zakonskih rešenja do finansijskih tokova, tako da i dalje opstane. A osnov svega je biologija. Ako nas nema, nema ni društva. Kako ćemo društvo onda da gradimo i o kakvim ljudskim pravima da pričamo? Doktore Draškoviću, ako isključimo psihijatriju i psihologiju, ja moram da vas pitam, kad ste vi u pitanju i vaš opus u tom smislu medicinskom, od čega naš narod najviše pati? Teško pitanje. Čovjek koji pati od hemoroide, to je nikakva bolest ako ima karcinom debelog creva. To je teško pitanje. Tako možemo ono, slon... Ali ono što, ajde da eliminišemo kancer. Evo kažem, ove godine, prošle godine, 2016. ako mogu primetiti neverovatan porast broja pacijenata koji je dolazio kod mene, zbog problema sa hemoroidima i ono što me mnogo brine, ne samo hemoroidi, nego skoro svaki drugi ima i analnu fisuru, rast, što je pokazatelj jednog užasno stresnog života, nešto što, nažalost, ne sluti na dobro. Pregled te vrste je otprilike komplikovan i težak psihički za muškarca i za ženu. Podjednako težak, verujte, nema žene koja se ne preznaje u tom pregledu, a o muškarcima već da neprijatelje. Kada on dođe na pregled, znači savladaje mnoge barijere u sebi, a to je ono što je tužno. I mi u ovoj godini i nadalje moramo svi zajedno da radimo da to ne bude tako. Kao što je prevencija grlića, tumora dojke, i pregled hirurga, pregled hemoroida, rektuma,
pregled prostate kod muškaraca, da bude uvršten u neku edukaciju koja će se sistematski sprovoditi, a ne da dođu... Ja sam u Italiji, na primjer, učio o kojoj hemoroida, tu metodu THD, tamo nisu videli na operaciji hemoroide četvrtog stepena. Operacija drugog, treći stepen se uzna pred oči. Oni ne mogu da shvate da mi operišemo uglavnom trećeg i četvrtog stepena hemoroida. Možete nam pojasniti malo? Pa to je uznapred, nije sad da druga je to tema, ali govorim da je to jako uznapredovala bolest. Mi se uključujemo, znači sve barijere taj čovjek mora da prevlada, prvo duševnu barijeru, pa da ode da se raspiti, da kaže, da pređe, da pokuša možda po nekim državnim ustanovama, lekara opšte prakse, odabranog lekara, kako se već to zove, pa hirurga. Većina hirurga se ne bavi tom patologijom, neko se bavi. Sve je to barijera koja postoji ispred pacijenta. I on kad dođe, to je otprilike uznapredovala faza bolesti. Benigna bolest, a mnogo zagorčava. Neću reći kako prolaze oni koji imaju, nažalost, i zloćudnu varijantu neke od tih bolesti. Mi moramo svi zajedno na tome da radimo, da to bude kao odlazak na onu malu kaficu u kafiću, što je sad aktuelno, naravno pričam tako, to je uobičajeno. Ja ne mogu da shvatim da je uobičajeno u 11 sati da se pije kafa u kafiću, kao prva kafa, izađeš iz kuće i ideš da piješ kafu tamo. I to je normalno. Meni je normalnije da možda se pogleda neka emisija na vašoj televiziji, na raznoraznim našim televizijama, bez obzira koje su, da se pogleda možda neka edukativna zdravstvena emisija, da se obrađuju teme, da to postane zadatak nekog ministarstva, ne zdravlja, nego i prosvete, već nazovi ga kako god, da se vrati ono što je bilo pre 30-40 godina. Ja se sećam onih lepih emisija Karavana, Putopisnih, nešto. O, kako je to divno, bilo kad sam bili pandan... BBC-u. 2017. i nadalje mora, što se tiče medicine, kolega će sigurno složiti u svojim oblastima, da mora da bude godina kad će se krenuti nanovo sa nekim edukacijama. Naravno, to će možda nešto i koštati ovu državu. Neće to mnogo koštati. Sasvim sigurno koliko će se dobiti kroz godinu, dve, tri godine života lepog, bez problema. Lakše je operisati nešto u početnoj fazi, da li je bez obzira da li je maligna bolest ili dobroćudna, nego u nekoj završnoj terminalnoj fazi ili uznapredovaloj fazi. Mi svest moramo da menjamo. Uz dužno poštovanje svih, Donald Trump nama ništa neće pomoći oko zdravstvenog prosvećivanja, oko našeg zdravlja. Neće, moramo sami, moramo nekako učiniti da to krene napred. Svi potencijali društva čini mi se da moraju da se animiraju i da se angažaju da bi se tu napravio neki pomak. A pomak je revolucionaran ako se krene. Ja sam za vas sve spremio nekoliko iznenađenja i sada sam opet u dilemi šta će to da bude. Imamo pesmu Godine po mom izboru koja je SARS definitivno lutka, koja se masovno emituje i svira na venčanjima. A opet s druge strane, toliko smo često pominjali ovu našu bratsku Rusiju da ne mogu da ne predložim balet, i to balet Ana Karenjina, u jednom predivnom ambijentu. Definitivno smo odlučili. Jesmo, sedmica. Ih, nade šta će drugi reći.
Ao, ljudi moji, Nado, kako je bilo ovo? Predivno. Toliko je dobro da se poženo... I moram da vam nešto kažem, da je prošle godine, kad sam bila u Moskvi, bila sam baš u ovom periodu pred Novu godinu i Božić. Da? I iznenadila sam se na ulici, recimo, Klizalište i Balšoj teatr izvodi Labudovo jezero. Tako da mogu svi da vide, ne samo... I ko ima para, i ko nema para. Balšoj, ovako dosta skupo, vi to znate. Ali eto, oni to priušte svojim građanima. Bukvalno bajku prirede za Novu godinu i za Božić. Iz Moskve se selimo u Banja Luku, Bijeljinu, prelazimo Drinu, nažalost i onu carinsku barijeru. Prava carina postoji. Ja tako sam se lecno kad sam naišao i krenuo sam prvi put u Bijeljinu. Grđit sam se iznenadio samo kad sam krenuo u Crnu Goru posle njihovog ucepljenja. Pa me zustali gore na Jabuci, kažu stani, ja stao. Kažem ja, šta je bilo? Kaže, pa carina. Još nisu imali ni brnaru, ništa nisu imali. Kako je bilo carina? Ljudi moji, meni to u mozgu. Dražo, Republika Srpska. Pričali smo malo pre o putevima, a jedan smo zaboravili, a to je najavljeni autoput Beograd-Banja Luka, znači krak do Bijeljine, a onda sledeći do Doboja, već Republika Srpska gradi autoput u tom smeru. To je jako bitno. Pričamo o evropskim integracijama, pa nama trebaju srpske integracije i to je deo te politike i nadam se da će jednog dana ona moći na drugi način da se realizuje, da naš narod konačno bude... da ima osjećaj objedinjenosti, a sada smo nekako namerno od raznih faktora spoljnih, a boga mi i našeg nehata, razjedinjeni. Mislim da Republika Srpska može da očekuje u istinu jedan normalniji period od kad je zaključen Dejtonski mir, ona je stalno pod pritiskom. Stalno se suočava sa idejama da bude svedena na nulu, da bude ukinuta. Mislim da, evo, pričali smo o prošloj godini i onome što se desilo, da će Vašington taj kurs promeniti. Neće se naprosto baviti Republikom Srpskom, a to je njoj dovoljno. E, a sad je na našim političarima da se oni pozabave nečim važnijim, a to je ekonomija, to je demografija, to je zdravstvo, jer stvarno niko sa strane nam neće biti kriv ako nastavimo da trunemo. Tu moramo mi sami nešto da uradimo, a ne samo da gledamo u nebo i da se nadamo da će nam nešto pasti. Kada pričamo o Republici Srpske, ja moram da je sada doktora Miloševića pitam, u tom smislu Gaki je otvorio sva svoje vrata i često i iz emisije čak se javljaju pacijenti, tako i pacijentkinje, pardon, koje dolaze. Da, pa mi gravitiramo kao jedan veliki regionalni centar i drago mi je da je praksa pokazala da tu ne postoje nikakve barijere, da naši pacijenti su i pacijenti iz Doboja, Banja Luke, Bijeljine. I drago mi je da smo danas uglavnom pričali o nekim afirmativnim stvarima, jer kao što ono kažu, za čoveka od sluha i komarac je muzika. Ko bude prepoznao da smo afirmisali neke prave stvari, da smo pričali uglavnom o porodici i ono što je najvažnije vezano za taj natalitet, da su to suštinske stvari, da se konačno, ovo što ste lepo rekli, da se okrenemo sami sebi i unutar porodice, unutar države, da nekako smognemo snage, da izađemo te neke loše godine iza nas, da ostavimo, da se okrenemo u budućnosti, da pogledamo i to, o čemu si Nado rekao, da se okrenemo i toj deci, toj budućnosti našoj, jer oni su ipak pametna deca. Yes. Mislim da mi možda stariji moramo da damo taj primer i kako dalje i mislim da ćemo onda svima biti polakši i bolje. Doktore Draškoviću, ostane samo još minut i po za ovu našu priču, a onda namjerno imamo malo više vremena, ali volio bi da nam Nada pokloni za kraj jedan karamfilić koji se ovako u žargonu... A to inače ide u prilog ove naše priče o natalitetu. Je tako? Jer prvo, ako će se ženiš, to je početak pesme, znači o ženitbi. Stara pesma, ja mislim još u vreme dok smo bili pod Turcima, eto kako je naš srpski narod, stara. Ja sam to jednom pevala kao i onu Magla padnula u doline u japanskoj ambasadi. Šta kažu oni? Onako na suvo, što bi rekli pevači, znači bez muzike, izvorno. I oni kažu, koliko je stara ova pesma? Ja kažem, 500 godina. Pa kako vi niste u Evropi? Kažem, mi jesmo u onoj staroj Evropi, mi smo staru Evropu gradili. U ovoj novoj nešto nismo, a nešto nam se ni ne žuri, vidjet ćemo. Nismo se snašli. Čekajte mi da vidimo prvo šta će tu da bude. Tako da naša pesma, naši manastiri govore o našem identitetu, a mi bi trebali, isto imamo puno toga još da prezentujemo i pokažemo, tako da nadam se da će toga i biti u 2017. više nego u ovoj prošloj. Muzički terapeut, doktor Nada Bašanović u tom smislu, doktor za muziku. E sad ovako. Ja sam srećna što ste mi ovo sada rekli. Jesam. Ja imam i taj moj inače optimizam, a i restoran Anemonu za koju zna recimo Vanja, znate i vi. Tako.
gde smo se često družili. U tom restoranu dolazi puno uspešnog sveta i ja volim da se družim s uspešnim ljudima. I onda oni vole i da uživaju, jeste, ali su i premoreni i pod teretom svojih obaveza, tako da smo se svi zajedno tako opuštali uz lepu muziku. I onda ide... Ja moram sad da najavim da što više vremena ostane za divnu pesmu. Vama, gospodo, hvala. Idem sa desna na levo. Dražo. Je dobro to? Odlično. Sa desna na levo. Pa tako kaže, ja sam zbog njega. Ja sam mogao da krenem sa leva na desno, ali ne bi mi bio sređen na kraju toga. Niza bi bio na desnoj strani. Ovi političari, analitičari uvek mogu da shvate to drugačije. Ja sam bio oprezan. Idemo okrenuti. Ja sam bio oprezan. Apsolutno. Vama hvala, dragi gledalci, što ste danas bili sa nama. Imajte lepu godinu, budite sa svojima, budite sa svojom porodicom. Iskoristite svaki sekom u tom smislu i bit ćete zdravi.
početom.